Napravili smo veliku stvar pobjedom protiv Estonije. Stvorili smo mogućnost da se borimo za osminu finala. Svakako da mislim da smo mogli da učinimo više, pogotovo u tom meču s Ukrajinom, ali to je sad iza nas, čeka nas utakmica sa Češkom. Mislim da je to odlična stvar što je sve u našim rukama, sve zavisi od nas. Ako odigramo dobro i kao što možemo i pobjedimo, idemo dalje. I svi smo fokusirani na tu utakmicu, gledali smo malo video danas, čeka nas trening i sutra ćemo još malo da dogovorimo taj taktički dio. Svi smo spremni, svi smo željni da se dogovorimo s vremena finala i očekujemo dobru utakmicu. Obično ste bili najbolji kada je bilo najvažnije. Hvala. Mislim da su svi momci trude, da su svi na nivou, svi sigurno da svi daju sve od sebe. Ovo je najvažnija utakmica do sada, jer je obezbeđuje nam taj prolaz do osminog finala i mislim da će sigurno svi da ginu na terenu. Nema šta, to je to. Borimo se za ulazak i sada sve je na nama i na ovoj utakmici. Nema ništa da ulazimo s nekom rezervom i idemo tamo da poginemo na terenu.